poznatom pevaču Aci Lukasu, Pauk je odneo automobil i on je načisto pošizeo. Kako ima kratak fitilj, on nije mogao da iskontroliše bes, počeo je da psuje službu koja mu je odnela automobil. Lukas je pretio i psovao nekoliko minuta i izneo ozbiljne pretnje. Kunevti se, sad ću vam gradonačelnika dovesti, jebat ću vam poreklo i imovinu, pičke smrdljive, jebe vas usta smrdljiva. Tu se nije zaustavio, nego je nastavio sa izlivima besa. Sad ćete vam jebe mamu, vi ćete meni da uzimate auto, psovao je pevač. Nije poznato da li je Aca ispunio nešto od svojih pretnji.